Da. E, najava glasi ovako. Da li je zbog prekida snimanja filma i serije Košare ugrožena ona i njena porodica? Kojoj preti? O tome i najaktuelnijim temama iz dnevne štampe pričamo sa Jelenom Trivan, predsednicom Upravnog odbora Filmskog centra Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Došlo vreme da i Filma Džema prete, ali pričat ćemo o tome samo da vidimo kako izgleda. Ja nisam Filma Džema. Pa kada mislim predsednica Filmskog centra Srbije u tom kontekstu, znam da niste. E, neka ste ga ispred. Znam da niste, da. Počinjemo da listamo dnevne novine. Počinjemo od Blica. Srbija konačno menja zakon. Decu više ne smete da tučete. Mališani će moći svoje roditelje da prijave socijalnoj službi ili školi ako su oni nasilni prema njima. Sve češće je problem i psihičko nasilje prema deci. Ko je novi mitropolit crnogorsko-primorski Joanikije uhapšen zbog litija, bio na meti atentatora? Bavit ćemo se i tom temom danas u programu. Naslovna strana politike stupio na snagu trgovinski sporazum između naše zemlje i Velike Britanije. London smanjuje carine na srpske proizvode. U Stokholmu građane teroriše 50 kriminalnih klanova. Danas na naslovnoj strani bavi se Nebojšom Stefanovićem. Pišu da je Stefanović sklonjen zbog prisluškivanja, a da i dalje kontroliše tajne službe. Također, Šapiću će biti bitno mesto načelnika za budžet i financije, jer se kao predsednik opštine Novi Beograd uverio da je centralizowana kasa vrlo moćna poluga za sticanje političkih poena. Večernje novosti. Nada Mićović, Lezović i Joanikijeva sestra zbog vrata mitropolita suze radosnice. Vest javila ćerka Nataša, plakala sam kao malo dete. Vaspitani smo u duhu tradicije uz gusle i knjige. Posle ostavke Stefanovića sledi veliki kadrovski rez na prednjaka. Padaće i ministri i lokalni šerifi. Vučić odlučan da osnaži stranku novim kadrovima u oči izbora. Ako kupite današnji kurir, dobit ćete ovog zeca koji je napunjen nekom tečnošću. Mi jutros nismo uspeli da odgonetne šta se ovde nalazi i zbog čega ova tečnost, ako neko zna, pišite. A ono što ćete moći da pročitate u kuriru, posle 12 godina iza rešetaka, kurir došao u posled prve fotografije Sretena Jocića van zatvora, Joca Amsterdam na slobodi. Ovako danas izgleda, vidite, sada bivši kralj srpskog podzemlje ima 59 godina, a u Zabeli služi kaznu od 13,5 godina. Proteklog vikenda je prvi put dobio dozvolu da na kratko izađe iz ćelije. Naslovna strana Informera, šokantna istina, Krivokapić menja ime Srpske crkve. Premijer Crne Gore traži da se u temeljnom ugovoru pominje samo pravoslavna crkva. Raković otkriva ucenu Zdravka Krivokapića, iz ugovora je izbacio praznike Svetog Save, Vasilija i Petra. Bajden dolazi u Beograd da otme Srbiju od Rusa, takođe jedna od tema Informera. Na naslovnoj strani Aloa, ekskluzivno zalo, Zemunac Sretko Kalinić prvi put o likvidaciji bivšeg premijera Srbije. Simović je sve uništio, ajde reći ćemo tako, pri ubistvu Đinđića. Aleksandar je bio u prostoriji odakle je pucano na premijera i imao je zadatak da zapali i uništi sve tragove. To znam jer sam prisustvovao svim dogovorima, ali on je iz straha pobegao i sve upropastio, tvrdi Kalinić, a bave se i modom naprednjaka. Kaže, naprednjaci moda, Babić metro, Đurić retro. Da. I za kraj naslovna strana Objektiva, bizaran život srpskog Robinzona, ima tri žene, a mazi se sa krmačom. Detalje čitajte u današnjem Objektivu. Eto, smijemo se. Nasmijao se naša gošća. Evo, pre nego krenemo o ozbiljnim temama, kako vi reagujete na ovakve naslove? Pa skandalozno. Na ovakve živote, na ovakva postojanja. Pa na postojanja nemam pravo da reagujem, ali na naslove imam pravo da reagujem, zato što nekako to ipak truje naš javni život i način na koji se izražavamo i to što biramo kao temu i to što ko šaljemo kao poruku. Mislim, kako biram. Ima 30 žene, a mazi se sa krmačom. Na hiljadu nivoa bih mogla ovo da analiziram, ali neću. Ali to je više za psihologa. Ali neću. Ali vi niste psiholog i niste filmađer. Nisam ni filmađer, a nisu ni košare obustavljene ni zabranjene. Ali, raditelj košara... Znači, ništa nije bilo tačno u najavi. Ali, evo, sad ovako sad ću pročitam pitanje, pa vi me demantujete. Raditelj košara Balša Đogo tvrdi da ste podneli krivičnu prijavu protiv njega, zato što on, i citiram njegove reči, graničari koji stoje iza mene ugrožavaju vas i vašu porodicu. Je li ovo tačno? Znate, ovo ima jedan iz centralne Srbije izraz ništa sa ništa. Kako bih vam rekla, tako bih definisala ceo ovaj problem, ako postoji. Dakle, a u čemu je problem? Šta je sporno? Pa ja ne znam, to je dosta teško pitanje. Postavljate mi nemoguće pitanje. Dakle, ne ide na ovog jutra, ajde, krenemo iz početka. Košare nisu zabranjene. Lepa vam je frizura, dajte da vam udanem kompliment. Ova frizura, možda vas odobrovoljam, izvolite. Dakle, košare nisu zabranjene, košare nemaju nikakav problem.
ništa se nije desilo za takav istup reditelja da bih ja mogla da razumem. I zato nisam uspela... Što ste se posveđali sa Balšom Đogom? Nisam se ni posveđala. A ne moguće, niste se ni posveđali. Ali on drži kamenje po vama. Sad ću da vam kažem. Ja sam poslednji put reditelja Košara videla na medijaciji prošle godine kada su oni, producenti, želi da promene reditelja na što imaju pravo. Filmski centar je pomogao da Balša Đogo ostane medijacijom na projektu. Dakle, Filmski centar je neko ko pomaže Balši Đogo da ostvari ovaj projekat. Dakle, nismo mi neprijatelji, da to razjasnimo. Košare nisu zabranjene, nisam razumela taj naslov na Facebooku, nemam pojma o čemu se radi. Snimaju se, ekipa je na okupu i pojma nemam šta je razlog za istup. Eto, to je jedan par rukava koji je profesionalan. Ovaj drugi, koji nema nikakve veze sa Filmskim centrom, odnosi se na manir, novi manir umetnika. A to znači ovako, prošle godine, da vas podsjetim, kada je odjedan put, u tom trenutku je Bjelogrlić vodio grupaciju, upravni odbor Filmskog centra nije stručan, dajte da ga smenimo. Vi dođete tamo na sednicu, ne znate o čemu se radi. Kažu, a imamo mi neke razna saznanja o vama, nigde informacije. Ne o nama, o upravnom odboru, ne o meni. I na kraju se rasturi grupacija, promene predsednika zbog suludog napada, ništa nije istina, tresla se gora, rodio se miš, a suština je, ajde mi da imamo malo veći uticaj na komisiji, odnosno na državne pare, da prevedemo i ovaj jezik. Svi hoće državne pare, to je suština. Tako da i sada imamo neke ideje, nekih asocijacija za koje ne znate ni kad su izabrane, ni koga predstavljaju, da menjaju statut upravnog odbora Filmskog centra kako bi povećali svoj uticaj, a Filmski centar je ustanova kulture nacionalnog značaja. Pa dođe smo do tri. Kad napišete pismo kao Filmski centar, svima informišite me dok je stigao projekat za koji je država dala pare, neki vas informišu, a neki na Facebooku napišu da ste ih dirali. Ja to ne razumem. Znači, vi ste tražili informaciju? Informaciju koja je poslata svima. Imamo pravo na to. To nam je i obaveza. To nam je obaveza. Prošle godine sam se ja skandalizovala u udruženju filmskih umetnika u kome su me pitali u grupaciji, u Privrednoj komori, gde su oni uvređeni time što postoji pano u Filmskom centru sa dugovanjima i nezavršenim projektima. I oni su uvređeni kad sebe nađu. Pa ako nećete da budete uvređeni, vi završite projekat i opravdajte sredstva. Naša je obaveza da pratimo. Tako da to nema nikakve veze sa privatnim, a privatno je da ja ne dozvoljavam da Miko zlostavlja i ucenjuje kada želi da dobije nešto od države, pa kako je to postalo učestalo da u tri noću stižu poruke glasajte za mene, inače ću u javnosti da napravim haos, a vi mnogo volite da kad javne ličnosti šta god kažu, koje su po bilo čemu javne, da to za vas ima veći značaj nego milion poljoprivrednika koji nešto kažu, kad jedan glumac kaže onda je to tema, onda su oni počeli to da zloupotrebljavaju. A ja kako to ne dozvoljavam, da mi iko preti, ucenjujem i sliše. Jeste dobijali poruke u tri ujutro, ako sam dobro razumio? Dobijala sam i tri ujutro i noću i za Novu godinu. Od Balša Đoga? Da, i ja na njihovu sadržaj neću reći. A tužilaštvo, ne ja lično, tužilaštvo je podiglo optužni predlog zbog onoga što je meni rađeno. Tačka. Ne Jelena Trivan. Jesu u pitanju samo poruke ili je bilo i nekog fizičkog? Ne, bile su samo poruke, ali hoću nešto drugo da vam kažem. Kada su neke silne glumice prijavile da imaju problem sa zlostavljanjem, nijedna grupacija se nije zvanično. Bar ja ne znam, možda da ne grešim. Poglasili su se razni. Pojedinci razni. Nekako nije bilo nekog fronta protiv toga. Kada neko nekoga dira iz tog sveta, Filmski centar istog trenutka stane. Ali znate šta? Ako neko u tim nezavisnim novinama shvati da je neko pretio i ucenjivao ženu koja živi sama sa detetom i kaže u različitim porukama da mora da glasa za njega ili inače će joj se svašta desiti, onda je normalno da principijelno stanete iza toga, pa ako se utvrdi da je tužilaštvo pogrešilo, da je to laž, onda kažite izvinite. A ne da mene čerečite koja sam maltretirana. I ja sad vama treba da objašnjavam, a ja sam pristojan čovek, neću da ugrožavam projekat Košara, on je važniji od mene, jer se pričom o tome se prebacuje priča na film, a ja to neću. Ovo drugo će da obave pravosudni organi, a Košara će biti snimljen. Koji naslov vam privlače, razumeli smo, ajde, stavljamo tačku, koji naslov vam privlače najviše pažnje? Decu više nećete smeti da tučete, promjena zakona, to što je Nebojša Stefanović sklonjen, dobro, objekte smo prokomentarisali, Joca Amsterdam na slobodi, prva fotografija, naslov na koji ste se malo pre nasmejali, naprednjaci i moda, šta vas najviše interesuje? Pa znate, evo odmah ću da vam saberem. Dve naslovne strane se bave životom i iskazima kriminalaca, što mene ne razumem taj trend.
Ali znate da se to najviše čita. Da, zato što se najviše čita, zato i ne razumem zašto mi podilazimo tim najnižim strastima. Kako Kalinić i zašto, šta Kalinić misli o tome kako je mogo da prođe nekažnjeno za ubistvo premijera, što je stvarno strašno. Jedan veliki broj naslovnih strana se bavi događajima u Crnoj Gori i to je očigledno, ako izdvojamo dve najvažnije teme danas, to je Crna Gora i glavni odbor SNS. To je to. Sve ostalo je da se zamagli suština. Šta je suština u glavnom odboru SNS? Pa prvo... Stefanović? Suština u glavnom odboru SNS je da je opozicija shvatila da će izbore dobije tako što će SNS sam da nestane. I da se, odnosno, razruši iznutra. I da se desilo ono što su najmanje očekivali, da je on posle glavnog odbora postao jači. Ulaskom Šapića, Spasa, nekoga koji ima ozbiljnu političku karijeru i ko će biti, ko će daj se baviti na tim beogradskim odborom na dobar način. Druga stvar koja se desila, željni krv i arena, gladijatori nisu dobili krv. Nisu smenjeni nikakvi ministri, niko nije uhapšen, nije se desilo. Sve ono što danima analiziraju na opozicionim medijima. Ali evo u večernjim novostima padaće i ministri i lokalni šerifi. Pa to je logično. Mi smo u izbornoj godini i naravno da će padati. I da je svaka godina služi za to da ozbiljan lider preispita rad svojih funkcionera. I ova vlada koju smo dobili prošle godine je puna novih ljudi. Neki starih nema. I naravno ćete menjati tim, ali to nije krv. To je razlika. Menjanje onih koji su loše radili je jedan par rukava, druga je da će tu biti nekih krvavih obračuna, boce ubistva, ne znam šta, od toga nema ništa, to je budalaština. I treća stvar koja je srušeni Sneško, to je da je SNS na putu po istraživanjima, da je u Beogradu nikad slabiji. Ja mislim da će posle unutrašnjih reformi Beograd biti njihov najveći trofej. Pratit ćemo situaciju. Hvala mnogo što ste došli, gospođo Trivan. Hvala vama. Se nervirate, molim vas. Ne nerviram se nikad bolje volje. Dobro, baš mi je drago. Hvala mnogo. Prijetno.